baš to jako bitna 3 boda, ključna utakmica, znali smo da dolazimo Koperu koji je u strašnom naletu prvi je, dolazimo im u goste, znali smo da neće biti lako, s obzirom na sve što se događalo. Prvo poluvreme mogu reći onako, dobro smo i ušli i bilo je tu i nekih situacija, šansi, prečka, zabili smo gol na vrijeme, onda se i Koper malo onako podigao, bilo je teško, par navrata je i Vidmar jako dobro reagirao. Drugi dio su nas počeli stiskati, krenuli su nas sve ili ništa i znali smo da moramo malo stisniti taj blok i čekati priliku iz kontre. Na kraju smo mogli otići na 2-3 razlike iz tih kontri. Na kraju nismo, ali niko sretniji od nas na zaslužena 3 boda. Jako smo pametno odigrali, mislim, utakmicu s obzirom na naše mogućnosti trenutno i super, idemo dalje. Čestitam dečkima od sveg srca, stvarno svaka im čast. Danas su baš onako i pametno i borbeno i fajterski došli do jako bitne pobjede. Ma gledajte, uvijek je ova prva sljedeća najbitnija, tako je bila i ova u prvenstvu, tako će sada biti i ova u kupu. Koper je jako neugodna ekipa, jako su dobri i neće biti ni malo lako, ali idemo ponoviti ovo što smo danas pokazali, idemo opet ići u pobjedu i u prolazak u polufinalu.